I uopšte nije tajna da se retkih bolesti svi obično setimo kada se obeležava neki svetski dan nečega. Kada skupljamo putem SMS-a novac za lečenje dece iz Srbije kojoj najsavremenija terapija u zemlji nije dostupna, i tad se setimo. A pravo pitanje je koliko zaista znamo šta su retke bolesti, kako se one leče u svetu, kako se leče kod nas. Zašto neki lekovi koštaju i više od 2 miliona evra? Pozvali smo Davora Duboku iz Nacionalne organizacije za retke bolesti koji nam se javlja uživo iz Pariza u Uranak. Hvala vam što ste uključujete u naš program. Evo, mi smo ovoga jutra videli i Lanu i Gavrila. Obe majke su se uključivale uživo u naš program i pustit ćemo našim gledaocima koji su se probudili nešto kasnije ili nas prate od skoro i te dve priče. Ali te priče o Lani i Gavrilu su nas naterale nekako da se zamislimo, da potražimo odgovor na pitanje koliko znamo šta su retke bolesti i kako i da li se uopšte one leče. Pre svega, dobro jutro svi gledaocima. Da, uvek je pitanje oko retkih bolesti kada se setimo njih. I u stvari setimo se njih kada budemo suočeni sa njima. Suočeni smo sa njima kada znamo nekoga koji ima retku bolest, kada, kao što ste rekli, skupljamo novac putem SMS donacija, kada nema dovoljno sredstava. Počeo bih od toga da su retke bolesti jedna vrlo raznolika grupa bolesti od preko 6000 dijagnoza koje su prepoznate u svetu, i ta suvoparna definicija kaže da je svaka bolest od koje boluje manje od 5 na 10.000 osoba u stvari retka. Međutim, glavni problem sa retkim bolestima u stvari, odnosno glavnih nekoliko osnovnih problema, su spora dijagnostika, zatim činjenica da za samo 5% retkih bolesti postoji lečenje, a onda i nedostupne usluge zdravstvene i socijalne zaštite, pogotovo u manjim zemljama gde ne postoji tolika ekspertiza. A recite mi, jer mi kad čujemo da jedan lek za lečenje spinalne mišićne atrofije košta 2,5 miliona evra, mi svi se zapitamo zašto. Onda kažemo, pa u redu, ako nešto toliko košta, to znači da će dete totalno da ozdravi, jel? Tako bi trebalo da bude. Jutro smo čuli od Lanine majke da to baš i nije tako. Interesuje me šta određuje cenu jednog leka? Šta određuje to da li je taj lek dostupan nekoj državi ili ne? Pa pokušat ću da odgovorim na ovo pitanje na jednom vrlo plastičnom primeru. Znači, svi znamo za lek kao što je aspirin, recimo, i svi uzimamo lek koji je kao što je aspirin kada imamo temperaturu. Taj lek, kao i svaki drugi lek, kada se razvija, košta farmaceutsku kuću milijarde dolara ili eura da se razvije. Međutim, kada pričamo o tako nečem uobičajenom kao što je aspirin, taj lek koriste desetine hiljada, milioni ljudi širom sveta. Nažalost, kod retkih bolesti nije takva situacija. Dakle, razvoj leka košta koliko košta, ali mnogo je manji broj osoba koji je taj lek neophodan. Znači, evo, iz priče sa Lanom i Gavrilom i sa ostalom decom sa SMA tip 1, za koje su u poslednjih godinu i po dana prikupljena sredstva, možemo jasno da vidimo da, recimo, te dece koje se rode sa SMA tip 1 u Srbiji ima između 5 i 10 godišnje. To je spinalna mišićna atrofija, da samo... Tako je, da, to je spinalna mišićna atrofija tip 1. Sa tom dijagnozom se, dakle, godišnje rodi recimo 5 do 10 dece, i onda je cena tog leka koja mora sa farmaceutske strane da opravda ulaganja drastično veća previsoka, nego kod nekih drugih. Da. Ali ste nam rekli juče, kad smo se čuli, da se ti skupi posebni lekovi daju i u nekim specijalnim uslovima. U kojim?
Jeste, konkretno za ovaj lek koji se koristi za lečenje spinalne mišićne atrofije, za koji su prikupljena sredstva, su posebni uslovi skladištenja, oni su slični, pošto sada svi znamo kako, čuli smo svi kako se vakcine za COVID skladište na veoma niskim temperaturama, to je jedna od stvari koja nije retka i zbog toga, recimo, ceo proces dovoženja i uvoženja tog leka u Srbiju je vrlo komplikovan i to je osnovni razlog zašto se prikupljaju sredstva da se deca upute negde na lečenje u inostranstvo. Da, i volela bih da evo čujemo prvo Aleksandru, majku Laninu, zato što se oni nalaze u Americi. Došlo je do komplikacija u lečenju male Lane. Ona je dobila rinovirus i intubirana je. I ajde da čujemo šta je majka Aleksandra rekla za naš program. Za sada je ona stabilna, ali mi nažalost ne znamo kakav će biti ishod. Da li će oni njoj ugrađivati traheostomu ili ne, to ćemo tek da vidimo u narednih par dana kada probaju da je izvade, pošto su nam rekli da kod SMA dece izbjegavaju intubiranje zato što su njihova pluća i ovako usporena su dosta, prosto mišići nisu toliko snažni i onda ne žele da ih intubiraju da se mišići ne bi još više, dodatno još ulenjili. Ona je tu pored mene, ona spava. Oni su sedi da bi ona bila mirna, da bi ovaj tubus bio u njenom grlu i da bi radio svoj posao, potrebno je da ona bude 100% mirna i da ne čupa to iz usta. I ja ću samo da prepričam šta je nama Aleksandra još rekla. Dakle, kada je komentarisala Lanin oporavak pre nego što se desila ova sada situacija, rekla je da je Lana pre nego što je primila ovaj lek, da je ona 3 meseca ležala i da je to otežalo napredak, da se suštinski rezultati njenog lečenja vide kada se primi ovaj lek od 2,5 miliona evra, da se rezultati vide nakon 6 meseci i godinu dana, a da je kod Lane taj oporavak prosto išao malo sporije. Navela je primere, recimo, kod još jedne devojčice koja je primila isti taj lek, gde kaže da su rezultati mnogo vidljiviji i bolji. Ali šta je krajnji rezultat? Koji stepen izlečenja? To je u stvari jako teško reći. Dakle, potpuno izlečenje svakako ne. Stvar je u tome da ima u stvari suština problema sa svom decom koje su otišla da prime ovaj lek je taj period koji se čekalo da se sredstva prikupe. Dakle, lek je najefikasniji, kao i većina drugih lekova za retke bolesti, najefikasniji je kada se primi što je ranije moguće. I zato je na neki način bitno da svaka država stane iza toga na onaj način na koji može. Ja ne znam da li država Srbija može da obezbedi tu količinu sredstava, ali može da obezbedi da se što pre deca sa spinalnom mišićnom atrofijom tip 1 ili nekom drugom dijagnozom u krajnjem slučaju kada se pojavi lek, ovako efikasan lek, što pre budu upućena na lečenje. Kažu da su najbolji efekti kod dece koje ne ispoljavaju simptome, međutim, to zahteva da se u Srbiji uvede neonatalni screening na spinalnu mišićnu atrofiju i da se na osnovu toga čim se postavi dijagnoza započne lečenje i onda se mogu očekivati fantastični efekti. Da, u stvari je najvažnije da se... Da, najvažnije je da se to... da se lek dovoljno rano da, jer objasnila nam je Aleksandra da je potrebna jedna doza. Ali ste nam vi juče rekli da je problem ovde javnih nabavki, ne novca toliko, nego da je problem javne nabavke, da je problem procedura. Ako imamo do 10 dece na godišnjem nivou, kako nije problem i novca? Mislim, je li sve zajedno to problematično?
Sve je zajedno problematično. Prvo, ne smemo zaboraviti, dakle, ako pokušavamo da pričamo o retkim bolestima, spinalna mišićna atrofija tip 1 je samo jedna u nizu retkih bolesti koje se leče i koje mogu da se leče. Država Srbije u ovom momentu leči negde između 20 i 30 različitih retkih dijagnoza iz posebnog budžeta Ministarstva zdravlja, koji služi za upravo lečenje retkih bolesti. Međutim, i kod svih tih osoba, dakle, ograničena sredstva su problem. Imamo problem da je ove godine još uvek nije započeta nabavka, javna nabavka koja je neophodna za lečenje osoba sa retkim bolestima za ovu godinu. Upravo zbog manjka sredstava. Međutim, čak i kad bude započeta, taj proces javnih nabavki traje negde između meseca i po i dva meseca. Dakle, užasno su duge procedure u kojima pacijenti čekaju da dobiju lek. Da, pa dobro, ali šta hoćete da kažete? Da onda oni koji se leče ne dobijaju lek na vreme? Ukoliko nabavka ne bude sprovedena vrlo uskoro za one koji se leče u Srbiji, to može da se lako desi. Pa dobro, ali to se nije desilo u poslednjih nekoliko godina. Dobro, znači vi samo sada želite da predupredite da do tako nečega dođe. A recite mi, kada je reč o zemljama u okruženju koje leče i koje daju ove skupe lekove, evo, upravo za spinalnu mišićnu atrofiju. Dakle, Gavrilo Mali ide u Mađarsku, koliko sam ja shvatila, je tako? Da, tako je. Dobro. I oni... U stvari, stvar je o tome da su oni članica Evropske unije i samim tim je drastično su olakšane procedure za nabavku lekova. Da. Ajde da čujemo šta je rekla majka malog Gavrila za naš program, Nevena Đurđević. Nju smo ispratili na put. Pa, osjećanja su pomešana. Ne možemo da verujemo da smo na kraju. Onda, zahvalni smo svim humanim i dobrim ljudima koji su uz nas od samog početka, koji su neumorno slali SMS poruke, organizovali bazare, razne licitacije, prodavali kilometre. Na razne načine su, pronalazili razne načine da nam pomognu i da eto, uspemo u ovoj našoj borbi, da Gavrilo dobije šansu da ima detinjstvo kao svako zdravo i dete koje, što i zaslužuje svako dete. Kada ste saznali da je skupljeni novac? To je nešto nekako se sve izdešavalo mnogo brzo. Da, mi smo dobili taj termin, to smo objavili da je 25. maj termin, jedan ponuđeni termin u Budimpešti kada možemo otići na kliniku i započeti to lečenje. Onda su mi to objavili, javnost onako baš alarmirala, ljudi su nam onako, baš su nam stizali veliki broj poruka, veliki broj uplata. Onda smo i saznali prvo iz medije, pa posle su nas obavestili iz Ministarstva zdravlja da je na inicijativu predsednika Aleksandra Vučića biti uplaćeni preostali iznos, tako što ćemo mi slati predračune za fizikalne okupacione tretmane, razne pomagala koje će Ministarstvo zdravlja plaćati. Tako. Hoću da kažem da mi imamo izuzetno dobre lekare i mislim da mi ništa manje nismo razvijenija zemlja od Mađarske i od Slovenije, tako da eto, apelujem ovom prilikom na našu zemlju da uspe da dovede gensku terapiju Zolgensmu i da ako ništa drugo, barem sledeće dete, nažalost, ako koje se bude pojavilo, da ne skuplja novac za bolničke troškove, nego da terapiju dobiju u svojoj zemlji. Što verujem da je moguće samo uz eto malo nekog truda. Srećan vam put i držim vam palčeve i da sve prođe naravno kako treba. Hvala, hvala vama najlepše što ste bili uz nas od početka. Pune pozitivne energije oko vas od samog starta. Hvala. Hvala, Gavrilo. Ćao. I evo, sad smo imali prilike i zajedno da čujemo i da vidimo i majku Gavrila, ali mi jedna stvar nije sasvim jasna. Da li smo mi sada sa ovim svim slučajima kada
pričamo o lekovima koji koštaju više od 2 miliona evra, 2,5 miliona evra, plus bolničko lečenje, bolnički troškovi. Osvetlili u medijima više ovaj problem nego što je to bilo ranije? Kako su se ranije u Srbiji, pre nego što je se počelo sa genskom terapijom, kako se deca koja imaju ovaj problem leče? Šta je terapija? Pa moram prvo da kažem da je ova situacija sa genskom terapijom za spinalnu mišićnu atrofiju jedan izuzetak u stvari. Dakle, lekovi za retke bolesti su nesumnjivo veoma skupi. Pričamo o iznosima od 100.000 eura na godišnjem nivou do nekoliko stotina hiljada eura. Ova cifra od nekoliko miliona eura je specifična upravo zbog toga što je u pitanju terapija koja se daje samo jednom i čiji efekti su ogromni. Međutim, problemi nestaju tu kada pričamo o ostalim retkim bolestima koje se mogu lečiti. Dakle, iz godine u godinu, u stvari ako se vratimo unazad, smo imali različite apele, različite pokušaje da se različite retke bolesti osvetle i da se dođe do terapije za njih. I samim tim, taj proces je u stvari započet 2010. godine kada su prvi neki koraci vezano za retke bolesti u Srbiji započeti. 2012. su prvi oboleli krenuli da se leče i budžet koji je obezbeđen za te namene se svake godine uvećava, ali nažalost ne prati potrebe. Znači, mi u ovom momentu znamo da su recimo sredstva koje su neophodna da bi se lečili svi za koje znamo tri puta veća od onih koje su na raspolaganju. Da. Inače, samo evo za kraj, ja moram da kažem našim gledalcima da vaš sin, stariji sin, takođe boluje od retke bolesti, od Gošeove bolesti. Na 100.000 osoba se jedna razboli. Kako se roditelj sa tim nosi? Kako roditelj ohrabruje prvenstveno svoje dete i celu porodicu? Prvo je prihvatanje. Prvo ide prihvatanje, onda ide sve ostalo. Onda se prilagođavate tome i u stvari mislim da je na neki način taj život postane ono što jeste, taj život postane normalan. Mi imamo tu sreću da za njegovu bolest, za Goševu bolest, postoji veoma efikasan lek uz koji on vodi najnormalnije život. Ima infuzije svake dve nedelje, međutim ide u školu, sada je dijagnoza mu je postavljena kada je imao 3 godine, on je sada 6. razred i kod njega nema nekih dodatnih simptoma osim što mora da ide svake dve nedelje na infuziju, što nažalost nije slučaj sa svim retkim bolestima. Da. Mnogo vam hvala što ste se uključili i nadamo se da će se uvesti taj obavezni neonatalni screening zbog sve one dece kojima može da se pomogne kada je reč o početku bolesti spinalna mišićna atrofija.